maturanti, absolventi Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i đaci baletske škole obeležili su kraj školovanja i početak novog životnog poglavlja plesom na maturantskoj paradi. Maturantski ples održava se već 17 godina i pokazuje najlepšu sliku Kikinde, a na platovu ispred gradske kuće do danas je plesalo oko 25.000 maturanata. Pamtiću srednju školu po nezaboravnim prijateljstvima. Jako sam srećna što imam drugarice za ceo život koja će ostati i na fakultetu i kasnije u životu. Pamtiću po tome što sam naučila da radim i seminarske i projekte i prezentacije. Samo moje samopouzdanje tokom prezentovanja se podiglo i mislim da će mi jako značiti. Šta bi poručila mlađima od sebe koji se upisuju? Da od početka krenu da uče teže predmete pogotovo i da uče, a kasnije dolazi zabava. Uvek ima mesta i za kafu, i za druženje, i za izlaske, ali da uče. Da li planiraš nešto posle srednje škole da upiš? Da, planiram da upišem tehnološki fakultet. Po čemu ćeš pamtiti tvoje školovanje? Pamtiću školovanje po puno lepih uspomena, mnogo osmeha sa prijateljima i sa profesorima i uglavnom lepi trenuci. Šta planiraš posle srednje škole da upišeš? Upisujem medicinu u Beogradu. Po čemu ćete vi pamtiti vaše školovanje? Po najboljim profesorima i po lepim uspomenama. Šta biste poručili mlađima od sebe? Pa upisuju tehničku. Ima dobar burek od Zlatka. A šta ćete nakon srednje škole? Pa ja sam planirao saobraćajni smer na FTNU. I saobraćajni fakultet u Beogradu. Srednju školu ću pamtiti po izostancima, dobrom zabavljanju i dobrim profesorima. Šta bi poručila mlađima od sebe? Da uče i da se zabavljaju. A šta ćeš nakon srednje škole, ali planiraš? Studirati. Šta? Učiteljski fakultet. Po društvu i po raznim aktivnostima koje smo imali zajedno, najviše po kafama i po ostalim stvarima koje smo radili zajedno i pa ne znam, ono, po časovima i tako dalje, malo manje, ali nema veze. Parovi, poklon. Parovi, lanac. Ukrštanje. Koraka, svoj, okret, dama, solo, leva, dama, solo, desna, leva, parovi, poklon, promenada, parovi, poklon. Marko Markovljev idejni je tvorac maturantske parade, koji je istakao da maturanti kraj školovanja ne mogu da obeleže bez maturantskog plesa, kao i to da je ovo postala tradicionalna manifestacija našeg grada. 17. generacija maturanata upravo je odplesala svoj maturski ples, što je sada događaj koji je već postao potpuno tradicionalan u našem gradu i svaka generacija maturanata ne može da zamisli završetak svog školovanja, a da nije odigrala svoju maturantsku paradu. 300, mislim da je 84 maturanta bilo ukupno. Bili su tu i predstavnici baletske škole, bili su tu direktori škola, profesori, bili su razni neki đaci, profesori koji su želeli da učestvuju. Sve u svemu jedna prelepa, mogu reći, i najlepša slika koja ode svake godine iz našeg grada. To je ta neverovatna energija koju samo mladost može da pokaže. Ovogodišnjem plesu maturanata prisustvovao je gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač sa svojim saradnicima. Ono čemu se svi mi nadamo jeste da razmišljaju o svom gradu Kikindi, o svojoj porodici, o svom gradu i da se vrate kada budu još dodatno sazreli, neka znanja i iskustvo steknu na visokoškolskim ustanovama i vrate se u grad Kikindu da sutra zajedno sa nama,
ovi mladi ljudi kreiraju još bolju budućnost ovde u svom gradu, zajedno sa svojim drugarima, prijateljima, sugrađenima, zajedno sa nama. Ono što sam im i obećao, da će u narednom periodu grad Kikinda i svi mi čuvati grad Kikindu i da ćemo još dodatno pokušati da obezbedimo bolje uslove za život i nekim novim generacijama, a da ovi mladi ljudi se vrate, opet kažem, puni znanja, energije, novih ideja i da zajedno sa nama ponovo grade još bolju Kikindu. Još jednom svima čestitam završetak škole i želim im puno uspeha u narednom periodu života, da upišu fakultete koje žele, da završe i da nam se što pre vrate u grad Kikindu.